sam bio veliki. Ali veliki veziru, ja... Eto, to je moj problem. A, vidim. Nesanica. Ne. Hoću da budem sultan umjesto sultana. Sultan umjesto sultana. Da vidim. Sultan umjesto... A znam, ja sam stručnjak za sultanatski zakon. Sultan ne može da bude sultan dok ne odraste. To nije nikakva novost. I šta onda? Pretvorit ću sultana u malog dečaka. A da ćete vi da preuzmete vlast. Sultan postaje dečak, a ja preuzimam vlast i... Postarat ću se da nikad ne odraste, nikad! I tako ću postati sultan umjesto sultana. Reci mi, Duda. Ne. Ja nisam Duda. Jekyll, ja sam Jekyll. Dobro. Reci mi, Jekyll, kako ćeš to da uradiš? Moj gospodar Merlin me je svemu naučio. Zao me je Jekyll Hyde. Pogledajte. A trap. Klopka. Ako ti ludaci misle da ću da im budem zaborče, varaju se. Gotovo je. I kako radi? Nečija igra. Žrtva stane ovde i skakuće na jednoj nozi po kvadratima. Kada stigne ovde, dum! Pretvori su dete. Trenutno? Naravno, hoćemo li da probamo? Ne ja. Rekao sam da ne želim da probam, ne? Dobro, dovedi zatvorenika, onog koji je zakidao na porezu. Dobro, šefe. Dobar je, poslužit će. Slušaj, skakući ovuda i slobodan si. A, ako neću? Ako nećeš, bit ćeš bičevan. Hoću da razgovaram s advokatom, uvek mi da dobar savjet. Ajde, skači. Neću. Skači, inače... Nemaš šta da izgubiš. Želiš da budeš slobodan. Da, bravo si, pristajem. Neverovatno, koliko? 600.000 dinara. Moja posljednja ponuda. Siguran si? Pa, recimo, 700.000 dinara. Moja posljednja ponuda. Dogovoreno. Čim se sultan probudi, dovešću ga ovamo. Hej, šta se to događa? Šta si mi to uradio? Hej, slušaj mi, neću da ostanem ovakav. Neću. Hej, šta hoće ovaj klinac, ne vas pitan je? Zato što sam se družio sa lošim momcima dok sam bio veliki. Reši, zar ne vidiš da nas gnjaviš? A ne razgovaram s tobom, glavonja. Šta? Ponovi to. Lako ti je da laješ na mene kada si veliki. Ja? Lajem! A dulapala te dosta! Ti si debela mešina! Ej, a dulapala te, šta to radiš? O, vidjet ćeš ko je debela mešina, ti devaljalče! A dulapala te, čekaj! Da, čujem ko je debela mešina. Ti si glupi. Odmah prestanite, probudit ćete sultana, dosta! Sultan će vas pobiti, dosta! Čujete li? Ovo još nije gotovo. Vratit ću se sa mojim sinom koji je veći od mene. Samo izvoli, čekat ću te ovde. I'll be waiting for you. Šta te je uhvatilo? Šta se desilo? Ne znam ni sam, šefe. Taj klinec me je baš iznervirao. Pošto si sada mali, morat ću da ti smanjim platu. Upozorio sam te. Ne smemo da gubimo vreme. Idem da dovedem sultana dok se još nešto ne dogodi. Hej, ti tamo! Ti si smanjio mog muža!
Nije ti bilo dosta. Samo reći ako hoćeš još. Ali, gospođo, bolje je ovako nego da je bičevan. Ne slažem se. Tiše. Uzeta za malo dete, to je besmisleno! Pravo je, moja žena udata za dete, to je besmisleno! Potpuno si u pravu, draga, potpuno si u pravu, morat ćeš da se razvedeš. Ja sam spreman da se žrtvujem zbog tebe i... Šta? Hoćeš da me se rešiš? To si smislio! Gde je ta igra? Duš, pa pomisli na susede. Da, gospođo, na susede. Ne skači. Eto, sada smo vršnjaci, ostat ćemo u braku. Ne, nećemo, još uvijek si alapača, imaš to bljak lice. Isto bljak lice? E, sad ćeš mi platiti. Bravo, udri ga, tako je. Ej, poludili ste, probudit ćete sultana. Što, prestanite, upropastit ćete mi plan. Kakva je to muka tamo? Platit ćete mi, mangupi, odmah prestanite. O ne, sultanom baštovan, čuo vas je. Sve je u redu, vidi kući, a ja ću se pobrinuti za sve. Naučit ću ja vas, pameti mangupi. Enzo, hajdemo odavde. Samo da vas se dočepam. Dobro, u redu je, otišli su. Vidiš, otišli su. Ne. Tvoje noge, staže su kao kada sam bio dečak. Samo da me brat vidi. Ej, Sakar ide! Ej, šta to radiš? Umukni! Umuknite malo, šta je? Dođi da vidiš. Dolazim! Ajmo, pitora da sanjam, ne mogu da verujem. Šta kažeš, super, a? Ne sviđa mi se, za sve si ti kriv, budalo! Zašto? Se ne voliš da si mlad? Ne, ni najmanje. Bio sam kapetan i to nadomak penzije, a sada ću opet da budem mali na brodu. Evo ti ovo. Evo, i tebi nezahvalniče. I vi ćete da se tučete? Samo dok te uhvatim. Tišina kad kažem! Dosta mi je, straža! Izbacite ovu decu na noge! Na nogu! Čuli ste? Naređenje, brzo! Stanite, niste razumeli, stanite! Dvojica! Evo i trećeg! Četvrti! Još jedan! Hajde, ti si poslednji, šta čekaš? Hajde! Ej, momci, idemo bili, sad nismo. Suviše smo blatni za vojsku. Ali uniforma je odlična. Sve ste vi krivi. Šta? To je glupost. Nije sam kapetan, a sada nisam ni redao. Tako? Okay, now on the run.
Dečice, idite da se igrate negde drugde. Ne mogu da spavam. Ajde, momci, igrat ćemo se tamo. Baš slatka dečica. A? Šta? Da to je sve? Sefe, ajdemo. Ajde da se igramo. Ne! Hoću da budem vođa umjesto vođe. Uloge tumačili.